Nešo, dobroveče. Dobroveče svima, pozdrav. Kako si? Loše. Što? Dobio sam otkaz, radio sam 2 meseca, nisam primio platu i kapiram da ljudi u Srbiji isto kubure sa tim i osjećam se kao mazga. Kao mazga, se ne kaže kao magarac, izvini. Ne, magarac je izvikana životinja. Mazga je ta koja može da tegli, koja vuče, koja kuka i ja sam mazga i sad ću da vam ispričam kako sam to postao. A gdje si radio, izvini? Dobro, ovo je sudbina većine ljudi u Srbiji. Poradio sam na stovarištu građevinskog materijala. I došao sam da pitam čoveka za plate, on je bio u ovom fazonu. Žao mi je, Nele, nema burazere plate. Eno, žića se zaglavio na granici, ne mogu da doteram kamion, ne mogu da prodam robu. Šta ću, snađi se. Je to u redu? Ja sam odgovorio. On je odlično razumeo to što sam ja pričao, znaš. Žao mi je, burazeru, znam da ima ženu, decu i kredit u banci, žao mi je, ali ako hoćeš ostani, ako nećeš, nađi drugi posao. Je to u redu? Jednostavno žao mi je, burazeru. Ali tu muka ne prestio, kad dođete kuće, sačekava žena sa 2 dece ovako rukama i kaže: Jeli, gde je platica? Je ti dao ovaj šaban kešić neki, a? Znate šta sam rekao svoj ženi? Šta? Obično u tom momentu neko pozvoni na vrata, poštar. Ej, čao, matori, jer možeš da potpišeš ovde, stigla ti neka prijava. E, pa baš tu. Potpišem, nešto se čuje napolju, otvaram prozor, vidim pauk mi odnosi auto. Matori, pa ne. I svi te razumeju? Svi razumiju taj jezik magarca.